passagem. Um calendário rampo. Slobodno, druže. Ovo je haos. Ko sme sad ovde da prođe? Prošli put sam vas vidio, jel da? Molim. Samo malo. Ovo je... Ovo je slomljeno. Tako je. Voz je prošao malo pre. Da. Ovo stoji ovako. Tako je. I zvoni. I sad ko sme da prođe? Pa ne sme niko, ali vidite da tu ovaj prelaz totalno je nesiguran. Već toliko godina. Voz je malo pre stao tu i čuo se signal. Ovo je neko slomio. Valjda je teo da prođe. Jeste, to je neko slomio, da. Verovatno od ovih gabaritnih vozila. Ili neki kamion kad je trebao da prođe od toga. Vi koji živite u ovim selima, svakam čas kako prelazite ovdje. Prolazimo, vojte računa, vojte računa. Prvo je loše kad je